Slede neke drugačije teme. Da li će nas sve zameniti roboti? Bez koga od nas će tržište lako, a koji poslovi će postati nezamenljivi? Festival inovacija daje odgovore na ova, ali i na neka druga pitanja, a ovom temom bavi se jutros naša Roksanda Babić. Roksanda, kaži nam kako će izgledati tržište rada u narednih, recimo, 5 godina. Živana 4.0 Fest je prvi festival inovacija na tržištu rada inspirisan industrijom 4.0. Biće održan 4. i 5. oktobra na Dorćol placu. Sa mnom je Andrijana Sajko ispred festivala. Kako će izgledati tržište rada u narednih nekoliko godina i da li možemo da očekujemo da nas zaista zamene roboti? Ne možemo očekivati da nas zaista zamene roboti. Neke mašine će nas zameniti, kao što su i kroz vreme uvek menjale. Ljudi su ranije prali veš ručno, pa je onda nastala mašina za veš. Tako će i sada. Znači, industrija 4.0 donosi neke promene, to je neminovno. Kao svaka industrijska revolucija, menja se i društvo u kom živimo. I neki poslovi će umreti, neki poslovi će novi nastati, a opet neki drugi će tražiti transformaciju i prilagođavanje potrebama tržišta rada. Šta će to, na primjer, da umre, a šta će da se transformira? Pa recimo, mislim, slušamo non stop priče o ovim samovozićim vozilima. Znači, vozila će voziti sama, sve manje će biti potrebni kasiri, recimo, trgovci u hotelima, već u Londonu, recimo, postoje hoteli gde ne postoje recepcioneri. Ali opet nastaće neka nova zanimanja pod uticajem digitalizacije, upotrebom online tehnologija, kao što svi znamo, znači sada postoje youtuberi, postoje razni analitičari, postoje ljudi koji se bave 3D štampom, neke stvari će, znači neke novi poslovi će nastati, neki će nestati, a opet postoji poslovi kao što su recimo daktilografi koji više neće raditi, snimaćemo sve, mašine će raditi umesto nas, tako da neke veštine ćemo morati da nadomestimo. Videla sam da će biti obrazovani i koreografi dronova, na primer, ili ljudi koji će da se bave odnosom sa milenijalcima. Kako će se obrazovati naši mladi ljudi za te profile? Profili koji nastaju su najčešće profili za koje nije potrebno neko formalno obrazovanje. Znači, važnije su te neke veštine koje ljudi stiču i važnije je ono što zapravo znaju da rade, ne od tog nekog formalnog obrazovanja i diplome. Naravno, to je važno da bismo se usmerili, da bismo imali širinu. Formalno obrazovanje je od izuzetnog značaja i dalje za mlade, ali morat ćemo da pratimo trendove i da prilagođavamo obrazovne programe promenama koje, kao i svaka prethodna industrijska revolucija, i ova revolucija donosi. Da li će nešto od tih obrazovnih programa moći ljudi da vide u okviru festivala, kakav je koncept? Tako je, moći će. Mašinski fakultet će na festivalu predstaviti Master 4.0, znači program koji su napravili inspirisan industrijom 4.0. Takođe, pričat ćemo o tome koje veštine nedostaju u našem obrazovnom sistemu ovakvom kakav je. Znači, kako naš obrazovni sistem treba prilagoditi da bi mogao da isprati promene na tržištu rada. Dolazit će i srednjoškolci, znači najmlađima je namenjen ovaj festival. Festival je namenjen, tako kažemo, svima. Znači, imaćemo i radionicu za najmlađe, za osnovce od 8 do 12 godina, radionicu robotike. Srednjoškolci će dolaziti da bi uspeli da pronađu to čime će se baviti u budućnosti. Znači, ne samo šta će studirati i kako će se obrazovati, nego od čega će sutra moći da zarađuju i da izdržavaju svoje porodice. Takođe, festival je namenjen studentima koji već studiraju neke fakultete, ali ne znaju koji spektar zanimanja sve postoji, ali i svima koji su na tržištu rada, koji su aktivni, koji su bez posla, koji treba da prate promene, čije zanimanja polako nestaju, da ne bi izgubili prosto tu aktualnost koju imaju. Hvala puno. Hvala vam. Dakle, svi koji žele da se pripreme za zanimanja